planiramo i tu Grčku. Tako da taj Halkidiki biće obavezan. Kažete mi da idemo odmah u Grčku, ja baš nemam ništa protiv. Da je Boško tu, tek bi onda imali podršku, a s druge strane imamo i fantastičnu koleginicu Jasmina Pavlović-Stamenić i konačno neke, kako da kažem, Jasmina, lakše teme. Prošli put kad smo pričali, bilo je toliko strašno i toliko tužno i toliko sa svih strana smo se onako ljudski trudili da iznesemo. Je li dobila ta situacija epilog? Dokle se stiglo kada su vozovi u pitanju dobar dan i dobro nam došlo, draga Jasmina? Dobar dan, draga koleginice. Pa istraga je u toku. Vozovi su krenuli tek pre nekih dve nedelje. Prvi voz je krenuo na relaciji Atina-Solun. Kako je bilo putnicima, to oni znaju, ali jednostavno život ide dalje. Evo, tek je 40 dana nedavno bilo od te tragedije, a život stvarno ide dalje. Najteže je rodbini, onima koji su ostali bez svoje dece. Znaš šta, kao i u svim velikim tragedijama zapravo shvatiš da to stanje šoka traje određeno i da ljudski kapacitet za podnošenje nekih stvari je takav da život traži svoje puteve. Važno je da se naravno dođe do nekih odgovora i zbog toga te i pitam, a i pričat ćemo i o tome kada bude bilo konkretnih stvari. S druge strane, kada smo pričali o tome, ljudi su se pobunili, izašli na ulice. Imamo, dakle, proteste u Francuskoj, imamo nezadovoljne ljude širom Evrope i tu onim boljim delovima Evrope u koje smo uvek gledali sa nadom, tamo ćemo ići ili bit će nam kao njima bolje. Pričali smo da su se ljudi tada okupili i da su bili veliki protesti. Šta se dešava sa time? Da li se situacija smirila? Vaskrs, lepo vreme, praznici, sve nekako... Čini se da će možda biti bolje. Situacija se smirila, u pravu si. Uskršnja atmosfera je potpuno zahvatila Grčku, jer to je ovde istinski najveći praznik, veći od svih onih prethodnih, tako da u poslednje dve nedelje maltene ne može da se uđe u prodavnicu, jer je to ovde i praznik darovanja, naročito kumova koji daruju decu koju su krstili, tako da u radnje ne može da se uđe, svi moraju da imaju nešto novo da obuku za tu priliku. Zašto je malo umirilo te proteste? Objavljeni su izbori za 21. maj, što znači da neke nove stvari počinju da postaju važne, da zaokupljuju svest i razmišljanje ljudi i političkih partija. Tako da protesti su se smirili, uglavnom. Ono su neki sporadični bili na fakultetima, ali one velike koji su bili neposredna posledica tragedije, toga više u ovom trenutku nema. I dolazimo do onog ključnog pitanja, turizam. I sad s jedne strane ja mislim da je Halkidiki srpski. S druge strane, Atina je jedan od najbližih i najvoljenijih gradova. S treće strane, imali smo i upit kroz prozore kada je Crna Gora u pitanju i ideju, izvinite komšije, jedva čekamo da dođemo i kod vas, kakva je situacija sa cenama. Već za 1. maj, danas je na RTS-u bilo zanimljivo uključenje, dakle, prelaz ka Grčkoj i za Uskrs nema velikih gužvi, čak se očekuje da će ljudi iz Makedonije dolaziti u Vranje i obilaziti taj deo. Dakle, čini se da taj deo puta u tom delu godine neće biti toliko opterećen. Međutim, ja sam sigurna i ono što sam razumela to je da se već za 1. maj očekuju gužve. S druge strane, Atina, a i neka ekskluzivna letovališta i ono najvažnije pitanje je kakve su cene, Jasmina? Dakle, turistička sezona za Grke počinje, to je jedan važan deo budžeta. Mi gde god se okrenemo, zvali smo kolege sa RTL-a prošle nedelje da čestitamo Uskrs. Mi od čestitki nismo stigli ni da pitamo koliko su ljudi pričali, skupo je i sve nenormalno skupo. Hajde sad da vidimo ono što baš nas konkretno zanima. Ja ne bih mogla da vam kažem kakve su konkretne cene u pojedinim letovalištima, jer sve zavisi od toga zašto ste se opredelili. Ali je sasvim sigurno, to zvanično saopštavaju turistički radnici, da su cene u hotelima i uopšte smeštaj privatan za 15%, a hotelski 20-25% više u odnosu na prošlu godinu. Ja sam to i prošli put rekla, ovde su stigli neki drugi turisti, turisti sa dubljim džepom, to su Amerikanci uglavnom,
ljudi iz azijskih zemalja, ima ih puno, ima puno ljudi iz Kine. To je publika, odnosno gosti koji mogu da plate te visoke cene. Atina je puna, turistička sezona je praktično već počela, ona će zvanično početi 1. maja, ali su svi kapaciteti popunjeni, čak kažu negde 73%, 80% bolje nego u odnosu na isti period prošle godine. Već su prvi kruzeri veliki stigli i na ostrva, stigli smo i u Solun, ljudi dolaze na 3-4 dana, vi kažete na graničnom prelazu, ne znam kakva će danas situacija biti, ali samo iz Atine je u protekla dva dana izašlo preko 200.000, 250.000 automobila. Tako da je na svim tim prelazima verovatno velika gužva. Jasmina, ako sam ja dobro razumela, mi od početka rata u Ukrajini često slušamo o nekoj preraspodeli sveta. I to se ne uklapa potpuno ekonomski u ono što pričaš, ali sada kažeš da Grčka koja nam je bila blizu, pa nije baš tako daleko za neke druge ljude koji to sebi mogu da priušte. Dakle, ta ekonomska preraspodela se na drugi način dešava nama svakodnevnima. Pa sasvim sigurno, jer ranije su glavni gosti bili Rusi i Ukrajinci. Sad Rusa koji su bili gotovo zajedno sa Ukrajincima preko milion, milion i po gosti u toku sezone, njih više nema. Ima dosta Francuza, ima dosta Engleza, ali kažem, apsolutno turistički bum kada je u pitanju Amerika i gosti iz Amerike. Kako se to objasnio? Jer za njih nije apsolutno... Pa nije, da, ali nije daleko. Pa jeste im daleko, ali su brzo reagovali i uveli su čartere sa većinom velikih gradova u Americi, tako da nije problem doleteti, više nema presedanja, više nema gubljenja vremena, dolar je jak, tako da, eto, to su gosti koji stižu i koji će popuniti one najskuplje hotele. Međutim, ima jedan drugi problem ovde, koji zabrinjava Grke, a to vidim da se to dešava i na našim prostorima. Turizmu fali preko 60.000 ugostiteljskih radnika, turističkih radnika. Veliki problem za Grčku koja pokušava sa svih strana da pokupi koliko može obrazovane ljude za tu sferu delatnosti, ali problem će biti veliki ovog leta. Znači, svuda je isto što se tiče ugostiteljskog dela. U samoj Srbiji postoji jako veliki problem, jer ljudi preko leta kada je sezona odlaze u Crnu Goru i u Hrvatsku. S druge strane, ne znam ko su tih 60.000 koji su radili, gde su oni otišli iz Grčke, ali očigledno se otvara i tu neka nova tržišta. Oni nisu samo otišli iz Grčke, to su bili i mnogi Grci koji su radili u turizmu i koji su u godinama korone napuštali to svoje zanimanje jer nije bilo plate, nije bilo primanje, tražili su izvor prihoda na drugoj strani, tako da se odjednom napravio bukvalno veliki prostor, prazan prostor za obrazovanu, kvalifikovanu radnu snagu u toj sferi delatnosti. Dakle, o tom smo pričali i na početku i kada je medicina i ugostiteljstvo, svuda je isti problem u Evropi. S druge strane, rekla si da Amerikanci dolaze u najskuplje hotele. Pretpostavljam da je dobrom delu naših gledalaca sada odahnulo, jer mislim da će Halkidiki i dalje ostati naš. Halkidiki će sasvim sigurno ostati, ali da vam kažem, tu će se Boško složiti sa nama. Aha. Prosto je greota ne videti neka druga mesta. Absolutno. Počeli su da otkrivaju ta mala grčka ostrva koja nemaju puno turističkih kapaciteta, ali koja su zaista biser kada su u pitanju plaže, kada je u pitanju gostoprimstvo sa kojim će ih dočekati. Kako će biti ove sezone na Mikonosu, koji je bio glavna tačka provoda i tako dalje, tamo se situacija menja jer su bitno pooštrili mere, pošto građevinska mafija i uopšte mafija je mnoge stvari preuzela u svoju kontrolu, tako da sad država, pogotovo pred izbore, pokušava da zavede red, tako da će verovatno i tamo biti nekih promjena, jer ne može zauvek Mikonos da ostane država u državi i da živi po svojim zakonima, svojim propisima. Ali to naravno neće smetati onima koji vole da tamo odu i provedu nekoliko lepih dana, bar nekoliko, pošto će sve biti strašne.
Vidi, toliko si zanimljivih tema otvorila, Boško, i meni fali. Tako da, ajde da ostavimo ovo kao tri tačke za posle praznika. Želim ti srećne, mirne, lepe uskršnje praznike i ajde da se čujemo. Dobro je kad pričamo o moru. Jagnjetinu i prasetinu nećemo da jedemo, jel tako? Mi vodimo računa o dijeti. Znači, samo salata, to ćemo da ostavimo Grcima. Jel moram da se složim sa tobom? Pa ne moraš, meni je krivo, ja ne mogu da jedem jagnjetinu, inače bih rado, zavidim, ali na pijacama je, što kažu, navala, jer su smanjili cenu, pa je sad 11 evra kilo jagnjetine, tako da mogu ljudi sebi da priušte bar za ovaj praznik. 11 evra? Ja tebi želim sve najbolje. 11 eura za cenu jagnjetine, sad ću da ti kažem evo za kraj pa da se pozdravimo, jer ovako kad mi to sad kažeš nisam baš dobro kod nas. Ja sam spremila one cene za neki drugi put da uporedimo. Vidi, potpuno je suludo. Kod nas kilogram prasetine 2022. bio 1200, sada je od 1900 do 2000 dinara za kilogram. U Beogradu, u Novom Sadu, a to je unutrašnjosti, u Beogradu, u Novom Sadu pečenje iznosi oko 2000 dinara. I ono što kažu Informer je objavio, podatak da kilogram pečene isečene jagnjetine u Kragujevcu 3000 dinara, a prasetine 2300. Tako da, kako da ti kažem? Na glavnoj pijaci u Atini kažu da su od jutra cenu skinuli sa nekih 13 na 11 evra. I opet penzioneri kukaju jer kažu onaj koji ima 500 evra penziju, to sebi ne može da dozvoli. E sad mi to uporedimo sa onim našim cenama o kojima smo pričali, ali je o tome drugi put. Tebi i tvojim gledalcima sve najbolje, da lepo provedete praznike. Da bi se zadržali, mir i sreća neka budu u tim domovima. Da bi se zadržali u okvirima televizijskog formata, ja ću i tebi poželiti srećne praznike i puno ti hvala. Uvek si fantastičan sagovornik, a vidimo se i čujemo posle praznika. Hvala ti. Hvala ti, prijatno, sve najbolje. Također.